Zmaj od papira i vetar priča o upornosti i učenju kroz pokušaje. Marko je bio dečak koji je voleo da pravi stvari od papira. Jednog dana odlučio je da napravi zmaja. Uzeo je papir, boje i štapić i počeo da stvara svog prvog zmaja od papira. Kada je završio zmaja, Marko je odjurio u polje da ga isproba. Trčao je što je brže mogao, ali zmaj se samo vukao po zemlji. Moram da pokušam još jednom, rekao je Marko i ponovo potrčao. Posle nekoliko pokušaja, zmaj se oštetio. Papir se izgnječio, a jedan deo se pokidao. Marko je bio tužan. Možda nikada neću naučiti da napravim zmaja koji leti, rekao je tužno. Markov deda je video kako je Marko tužan. Svaki uspeh dolazi posle mnogo pokušaja, rekao je deda. Umesto da odustaješ, nauči iz svojih grešaka i pokušaj ponovo. Inspirisan dedinim rečima, Marko je počeo da proučava kako pravi zmajevi izgledaju. Gledao je slike, čitao knjige i posmatrao kako drugi dečaci prave svoje zmajeve. Marko je shvatio da nije dovoljno samo napraviti zmaja, mora da razume i vetar. Počeo je da posmatra kako vetar duva, kada je najjači i kako se menja tokom dana. Sa novim znanjem, Marko je napravio novi zmaj. Ovog puta pažljivo je izabrao papir, napravio lakši okvir i dodao duži rep za bolju stabilnost. Marko je izabrao dan kada je vetar bio savršen, dovoljno jak da podigne zmaja, ali ne previše jak da ga ošteti. Trčao je i pustio zmaja u vazduh. Zmaj se polako podizao u vazduh. Marko je pažljivo držao uže i dozivao vetar. Zmaj je rastao sve više i više, lepeći se uz nebo kao pravo čudo. Konačno, zmaj se uspeo visoko na nebo i ostao tamo. Marko je bio presrećan, njegov zmaj od papira konačno je leteo, igrajući se sa vetrom. Dok je gledao svog zmaja kako leti, Marko je shvatio da je deda bio u pravu. Uspeh zaista dolazi posle mnogo pokušaja. Svaki neuspeh ga je naučio nečemu novom i doveo ga do ovog trenutka. I tako je Marko naučio važnu lekciju. Shvatio je da neuspesi nisu kraj sveta, već koraci na putu ka uspehu. Njegov zmaj od papira i vetar naučili su ga da upornost, učenje iz grešaka i strpljenje vode do ostvarenja snova.